Da je sezona kupanja, rekao bih da su došli s plaže, pa da ih je sunce, što bi mi rekli, Baranje ošašavilo. Međutim, jednostavno nismo bili fokusirani na ovu utakmicu uopšte, nismo se držali ni tog nekog dogovora koji smo imali, jednostavno nismo bili ni spremni da nešto, i malte ne malo smo zaprijetili, ali da nešto preokrenemo, utakmicu u našu korist zaista nije bilo ni snage, ni želje, ni volje, nažalost. Ja sam čak prije početka sezone, posle turnira u Brindiziju, rekao da nikad nisam zadovoljni bio sa ekipom nego ove godine koju smo napravili. I rekao sam više neću nikada da takve izjave dajem, jer kao da sam nešto ticao na zlu sutnicu. Posle toga odmah smo ostali bez Ćuke, krenu si problemi, onaj Rasel odigra 2-3 utakmice, ono kako je odigrao, znate, čita Evropa počela da priča, odmah brže bolje promijenio menadžera, odmah su počeli avioni, kamioni, ponude da stižu, glavom više nije bio prisutan, ovdje pokušavali smo da se nekako snađemo, pa onda je uslijedila ta povreda Mihajlovića koji je izbacilo do kraja sezone i jednostavno smo došli, bili u ovu situaciju koju smo sad. Što tiče, ovo ponovo se vraćam, tih ljudskih kvaliteta koji se vazda moraju uzeti u obzir, zaista grupa sjajnih momaka, neki su, rekao bih, prefini, ali iskreno ne ovo da nešto, da sam ironičan, ne, nego su stvarno prefini, a to, znate, sport nekad ne trpi. Znate, lijepo je biti dobar svim, ali na terenu moraš biti sasvim nešto drugo. Ne da kažem sad da budeš neki, ne daj Bože, bilo šta, nego u sportskom smislu moraš, Bogom, biti izuzetno bezobrazan, samouvjeren i da to pokažeš. To je odlika svih vrhunskih igrača koji su bili fenomenalne ličnosti, ali na terenu, Boga mi, jednostavno su pravi bili vukovi. E, to je ono što bih rekao da je možda nekima nedostajalo. Ovo je za neke i prva godina taj ABA lige, to nije lako, treba da se adaptirate na jedan veći nivo. I, kažem, ne mogu na brzinu da sumiram kompletne utiske i pojedinačne, ali sigurno da ćemo izanalizirati svakog igrača ponosno da vidimo šta i kako dalje u budućnosti.